Temperatura je 7 stepeni Celzijusa, ali vi uradite sve da vam ovaj jesenji dan bude topao i prijatan. Mi ćemo vam pomoći u tome. Smiri se. Ajde. Ajde da se ustaje. Ja, čekaj da posao pa moraš. Ajde, tebe čeka posao. Meni dolazi Danka. Što, ovako rano? Frka sa Milanom. Ja mislim da to definitivno puca. Vidjet ćemo. Ajde. Daš se koja su oni budale. Što se zapravo sa njima dešava? Tvoj drug je napustio porodicu. Detalje ću da saznam kad mi dođe Danka. Ali stvarno mislim da je užas. Ne mogu da verujem. Posle toliko godina braka ljubav treba bude jača. A ne, mislim ako treba da puca onda da pukne u prvim godinama braka. Pa možda su se potrošili. A kako se to mi nismo potrošili? A si siguran da nismo? Ne, Dušane, Dušane, bolje sačuvaj to za večeras. Otkad nismo u trpezari? Beži. Ajde, pacijenti te čekaju u ordinaciji, tamo urlaju od bolova. Ajde, iš. Razmisli, u trpezari. Razmislit ću. O, dobro jutro, šefe. Kako smo jutros? Najbolje. Izvolite, kafica. Hvala. Šefe, samo da vam kažem, sad će da dođe takav jedan medenjak. Ja vas molim, mogu li ja da je odradim? Pa da zatvorimo firmu. No, dobro, ko radi, taj greši, šefe. Vidite, ako se meni nekad desi tu i tamo nešto... Tu i tamo? Pa jučer si gospodinu Stamatoviću popravljao zub iz parcijalne proteze. Plombirao si mu veštački zub. Pa nije mi tačno rekao šta da radim. A ja njega popravljam i ja vidim da ovo ništa ne mrda, ni da trepne, ne boli ga. A znam da ih boli, uvijek ih boli. Da ti otac nije moj prijatelj. I da ne radi upravi prihoda. Ma, može da radi gde hoće. Ako se ne dozoveš u pamet, može da te vodi da popravljaš zube
na buvljoj pijaci. Ali ja ovaj zanat učim od najboljeg. Dobro jutro. Ja imam zakazano. Izvolite. Hvala. Anšet, šta kažete? Ja ne mogu da verujem da vi ne reagujete. Molim? Ništa, samo se vi opustite. Je li nešto upalo u oko? Ne, nije, nego ne znam šta da radim. Zimite. Sad kad sam mislila sve u redu, da pravi život tek počinje, ne znam šta da radim, ubit ću se, majka. Jao, polako, samo polako, prvo da vidimo o čemu se radi. Ajde, da. Hvala. Srđan diplomirao i ja napravila onako svečani ručak, znaš, samo za najbliže, nikog nismo zvali, baš se potrefio Milanov rođendan. Da se napio? Ma ne, ni kapi, nego završio se taj ručak i baš bilo onako lepo, znaš, i on iz čista mira ustao, kaže sad, kad je dete diplomiralo, kad svako ima svoj život, vreme je da ja imam svoj, uzeo ključeve od kola, kaže, sine, ovo je tvoje. Ključe od stana dao meni, kaže, ne pravim pitanje, sve je tvoje. I kaže da odlazi, poljubio me u čelo i otišao. Kako patetično. Sipaj mi još jedan, molim te. Nije patetično, nego je odvratno. Samo zatekao me potpuno nespremno. Nisi ti to držala pod kontrolom, draga moja, nisi. Ovako je tebi da pričaš ti sa tvojim Dušanom. Mislim, jao, dobrica, čista naiva. Slušaj, sine. Pred tobom stoji najbolji zubar. Ajde, zini, da vidimo šta ima unutra. Kaži, aaa... Šta je bilo, Draganče? Šta je bilo? Šta je bilo? Pa dete je to, majkovu. Rekao sam ti samo da vidiš šta ima. Rastko, sinjak, šta je bilo? Udarac. On mali, da udari tebe toliko. Ma daj mi to, ajde, ajde, sklanjaj se. Ajde, ja ću. Ajde. Dušane, Rastko je posle razvoda postao hipersenzibilan. Molim te, budi pažljiv. Psihijatar koji se razvodi, je baš ti je reklama. Pa neki put je život jači od nauke. Andi, ti znaš da ja ovo sa decom ne radim. Znam. Ovo je zbog tebe. Hvala. Ajde, ajde, junače, ajde. Da vidimo zubiće. Ajde. Ajde, ima šta to imamo tu? Ja, pazi, mali karijes na dvojčici. Na dvojčici! Ste? Hoće da ga boli? Ne. Nemoj, molim te, decu u ovom uzrastu ti bo... Ne, ne, pusti mi prs, pusti mi prs, pusti mi prs, pusti mi prs, Andrija, reći mu da mi pusti. Sačekaj, samo polako, samo bez panike. Rastko, sine, dušo, evo ga tata, vidi me. Ma vidi on tebe, pusti, dobro. Sačekaj, ne prekidaj me. Čekaj, Dušan je tu da ti pomogne. Pa da, pa nema, pazi, tvoji zubići, to je sve važno za tvoj rast i razvoj. Pa nema nijedan razlog da odgrizeš čika Dušanu prst. Pa je tako? Pa da, mislim, ako imamo neki problem, kao... To ćemo ti i ja, kao dva muškarca, da rešim. Da, da, da. Ako je majka slučajno u pitanju... E pa nećemo to dopustiti. Ajde, glavu gore, čašu dole. Ima života i bez Milana. Meni ne. Nije jedini. Vidjet ćeš. Mali zub, a veliki posao, a? Rastko, dušo, tu je tata. Jel boli? Pa gde sve da boli, kako može da boli? Evo, ako me bude cinkario kod Marije, ona će reći da sam ja dete namerno mučio. E pa nije ovo mučenje. Pa ploma mala, najobičnija ploma. Znaš ti nju, Buraziru, od kako smo se razveli, ja sam dežurni krivac za sve. A zašto se razvodite? Zato što sam u braku bio kriv za 90% stvari. Draganče, hajde više. Ti ko da vajaš odljivak za konjsku glavu, a ne plombu najbiće. Ako se ritme, šefe? Neće, vezan je. Vezan je. Dušane, dođi samo nešto, moram da ti kažem. Rastko, sine, tu je tata. Samo mirno, polako. Dođi, Dušane. Dušane, izvini, ali ti treba ovo? Slušaj, mi smo prijatelji već 30 godina.
Samo da znaš, ja ove metode ne odobravam. Jesi ti video da bi mi svi postali invalidi rada da ga nismo vezali? Hoće on moći da jede posle ovoga. Hteo sam da ga izvedem na ručak sa cecom. S kojom cecom? Kako kojom cecom? Pa mojom cecom, mojom novom ženom. Razvio si se da bi se ponovo oženio. Sve isto, sve ponovo. A nije isto. Ceca ima 25 godina. Rastko sine, tu je tata! Ona sve razume i ni za šta me ne okrivljuje. Okrivljivat će te. Nikad nije kasno da ostvariš pravu vezu. Ja imam pravu vezu, meni druga ne treba. A, čekaj, čekaj, a kad dođu one mlade pacijentkinje, a, pa sednu na stolicu kod tebe, a ono, strah od bola, a grudi samo ovako, samo se ovako radi, samo ovako radi. Meni to ne treba. Ja sam kompletno ostvaren čovek. Šta je bilo, bilo je. Sutra ti i ja idemo u grad. Šoping, ručkić, novi život. Pa kad gospodin plastičar vidi šta je uradio, ima da ti se vrati kao bela lala. Uzalud, Unja, uzalud. Gotovo je sve. Je našao neku malu šmizlu, znam ja. A Dušanu ću reći šta je uradio. Jao, kad ga on presliša. Draganče, da se vidiš nešto. Vidi ti, molim te, zbog koga je on svoju ženu ostavio. Kako se on povredio, žena? A žena mu prešla točkom preko noge kad joj je saopštila. Dobro, nije preko glave, bogate. Znaš ti kakva je njegova Marta? Ne vidi se kakva je. To je zmajšana. Ja ne znam šta je s tim ljudima. Šefi, vama stvarno nikad ne dođe onako da privedete neku piletinu i tako da. Što radite vas dvojice? Hitna intervencija. A! Šta je bilo, inspektore? Boli jebote. Nisam ni pogledao. Boli i od gledanja. A ja sam mislio, inspektore, da vas u policiji ništa ne boli, da ste vi onako istrenirani. Ako ja tebe istreniram, vidjet ćeš kako ne boli. Ja sam čist, samo da znate. To ti samo misliš. Hoćemo da vadimo. Nisam ni pogledao. Bolje da vadimo, doktore, da pretrpim bol odjednom, nego da me mučite na parče. Ama moram prvo da pogledam. Šta je sad? Boli i na vazduh. Popravit ćemo. Evo pogibog danas. Preživet ćete. Da napravimo malu pauzu. Ali nismo još ne počeli, inspektore. Ti se ne mešaj. Doktore, ako budemo to jeli istretirali, hoću li moći da se ljubim? Pa morat će žena da pretrpi dan, dva. Uli pomenuo ženu. Eto, šefe, šta sam rekao? Daću vam injekciju. Draganče, spremim. Nemojte bocu, molim vas. Evo, popiću bilo šta, samo nemojte bocu. Gde si? U automobilu. Morat ćeš da svratiš do Milana. Šta je moja najveća mana? Ne mogu ništa da te odbijem. Sve za tebe, ljubavi. Sve sam ja to drugima pravio. I lice, i dupete, i sisi, i kite, sve. Šta sam ja imao od toga? Ništa. Dobro. Imao sam lovu. Ali nisam imao sebe. Nisi morao da napustiš kuću. Sve što si tražio, mogao si da nađeš, a da ne rasturaš. Pa to ne bi bilo pošteno. Ni za koga. Volim čisto. Šta je tu bilo čisto? Pa sam im ostavio sve što je. Jel ih volim najviše na svetu? Ali volim, brate, i sebe. Milane, pola života si bacio u vodu. Pa šta? Pa imam još pola i to... Ona bolja polovina. Dobro, ja tebi izgledam kao neko ko ima toliko godina koliko ima, a? Ti sam sebe prepakuješ. Pa ti si lud. Pa ti možeš sam sebe popravljaš zub. Kako bih mogao? Pa kako bi ja onda? Ima jedan hirurg u Švici, genije, skoro ko ja.
Nego, što ja tebe ne bi licno malo ovako prilepimo uši, zategnemo kožu ispod očiju i to su takozvani laki radovi. Pa ja sam sobom zadovoljan u svakom pogledu. Lažeš, prijatelj. Lažeš. Hteo sam da ti kažem, Danka pati. Proći će. Dušu ne možeš da prelepiš. Ti si lekar, humanista. Dušo, dođi za čas, ljubim te. Sad ćeš da vidiš moju novu asistentkinu Jasminu. I moju verenicu. Ovo je moj najbolji drug, doktor Dušan. Znači, vi ste Dušan. Čovek stena. Black stena. Ne razumem. Pa pričao je Milančić o vama. Šta si pričao? Ništa, hvalio sam. Niste vi još naišli na pravu lomilicu stena, doktore? Ja od svom malo previše pričaš, jer smo se dogovorili da malo manje pričaš. Bićeš kažnjen, da znaš. Idem se da piškim, ali kad se vratim, kažnjavaću te. Znaš kako? Kako? Znaš. Izvinite. To je moja remek delo. 7 dana sam je stvarao kao bog. Ti si odlepio. A moguće? A sam živ i srećan. Ti i ja nemamo o čemu više da pričamo. Dušane! Ja više nisam gladan. Pa sigurno kad si sve pojao. Gladan sam tebe. Mogu ja da završim sve? Ne, ne valja toliko jesti u ovo doba noći. Da čekaj onda da pređem u spavaću samom. Rekli smo to pazarija. E, imam nešto važno da ti kažem. Nešto bezobrazno? Ne, zamisli jedno krstarenje. Sami ti i ja. Antibi, Karibi. Ima na Francuskoj rivijeri. Čekaj, da ti još kažem. Dušane. Da veslamo, jel? Ne, hoću kruzer na 6 spratova. Dušane. Nerviraš, vidi ga. Ne nerviraj me, Bole! Skenjala sam auto zbog tebe. Niste krenuli na vreme, ja sam samo malo dala gas. Stvarno, izvinite, nisam htela. Evo, nije vam ništa. No, nije vama ništa. Šta sad da radimo? Pa nećete valjda da zovete policiju. Hajde, idite i pazite kako vozite. Hvala. Oh, šef. Ja vas nisam video. Šta ti je to? Umetnost. Da malo onako plemenim ordinaciju. Pa ta izgleda kao pacijent posle neuspešne intervencije. Van Gogh, autoportret. Znam ja šta je to. Neću da nam plaši pacijent. Što ste na kraj srca? Vidite, ako ste vi pod stresom, ja vas razumem. Mogu ja da radim, šef. Pod tolikim stresom nisam. Njeli, koga imamo danas? Malo babičku. Vidi ga. Ajde, uđi unutra. Ajde, možda se prehladiš. Ajde. A ti pazi, nemoj da pušiš. Ajde, uđi unutra. Nisi ti valjda jela? Naravno da nisam, Cico, rekla si da vodiš. I?
I pošto je nekretnina prodata vašim posredovanjem. Dobro. Dobro. Sleduje vam honorar od Boga mi 700 eura. Dobro, Zlato, to je moja biznis venta. On se potpuno promenio. Ja sam kriva, znala sam. Morala sam da reaguje brani. Da ga spasim. Molim te, nema sad smizrenja. Ajde, počinjemo nov život. Evo ti je, vidiš. Jedna ovakva. Kuda veru se deša. Ajde, molim te, smiri se i jedi. Kako da se smiri? Jedna ovakva mi je maznula muža. Šta gledaš? Ne li poznaš? Ma jok, ali kao da ih znam. Pa gerijatrija moja uža specijalna. Šta kaže deda, dokle će tako? Ne znam, ali ja mislim zauvek, becu, majke. Ču onda bi da prepiše taj stan već jednom, a? Hvala. Hoće, hoće. Ali kaže što da žurimo, još ćemo mi da se družimo. Lud skroz. Ja nikad ne bi mogla da se bavim čuvanjem staraca, svaka ti čast. A ja ne bi mogla. Ne bi mogla kad ni ne moraš. Jel, ti osobi i kola i stane, ja šta ću? Pazi, ova nije normalna, majke mi. Žena konstantno bulji u mene, poslije će da ju bude kriv đavo kad popije batine. Dobro, šta je? Kaća. Šta? Pa, gospođo Malobabić, da li smo spremni? Za vas, doktore Dušane, u svako doba, u svakom pogledu. I tako ima već 2-3 meseca. Jednostavno je počeo da se gubi i nema ga. A kad je tu, onda bolje da i nije tu. Njemu, Kaća, lepo kažem, bole, ako si tu, daj. Mislim, ako nećeš da budemo zajedno, ako smo se smorili, reci mi. On kao, malo sam bio u nekoj frci, ali sad će sve biti u redu. U stvari, ništa nije u redu. A krevet? Tehnika samo. Pa ja ne znam stvarno što pali tehnici. Šta je bilo? Šta je smeš? Čekajte, gospodin, vi ste nas pomešali. Ne, pa pusti gospodju da kaže šta ima, pa ću ja da je naranje. Molim? Idemo, molim te, idemo. Ajde, a ja se stvarno izvinjavam, moja drugarica ima malu emotivnu krizu. Izvinite, stvarno. Okej. A? Kaća? Ode mi zub. Ja, stvarno izvinite, čekajte. Evo, nazovite ovaj broj, moj muž je zubar. Kažite da vas ja šaljem, popravit će vam gratis. Izvinite još jednom. Ne, ovaj svet je definitivno poludao. Dudent, važi, pazi da ne ode. A imaš svog zubara, zovite. Šta je meni danas sve neka čukanja. Ja stvarno ne znam šta fali čukanje, ozbilj. Dobar dan, Beca je ovde. Molim vas, doktora. Aha. Dobro, hvala vam. Moj zubar je na Svetoj gori. On se jednik zamonašio, jel? Ah, u Tito vreme, kakvi su to bili lekari, vojni lekari. Dobro, prosto dobro. Ti dođe da se razboliš, samo da te leče, znaš. Ja sam se lečila na VMA. Isključivo na VMA. Ja bih da malo radim. Pa radite, doktore. Ja vam se predajem. Pa neću uspjeti ako stalno pričate. E, javi se. Dudent, izvolite. Dobar dan, molim vas doktora Dušana Tanića. Nemam mi ljubav, otišla sam. Ćao. Kako, zašto mi treba? Ne znam kakav je moj glas, ali gornja leva trojka mi je pukla. Molim vas, ako niste doktor, nemojte da me zamajavate. Da mene neko zove sa ovakvim glasom šefe, ja bi otrčao i donio na leđima. Ko je? Nemam pojma ko je šef, ali ako postoje anđeli, ovo je sigurno jedan od njih. Halo? U velikoj sam guži, molim vas, budite brzi i tačni. Vaša supruga, koja je zapravo kriva za moj zub, dala mi je vaš telefon. Trojka gore levo može da sačeka i do sutra. Evo, ja sam već krenula ka vama. Daću vam moga. Pa sa svim dogovorite. Lepi. Doktore, ko vam to tamo zavije?
Jesi se setio da postojim, a? Ne, ne mogu, sada idem kod zubara. Da, kod zubara neplanirano. Jeste. Ne možemo, bolje nego večeras moramo da se vidimo, si čuo? Ajde, zdravo. Htela sam da vam kažem da od 32 zuba moja, ostalo mi je još 26 u mojim godinama. Ste vi to nekad sreli u životu? Ne, nisam sreo vaših 26 zuba, a nisam sreo ni tih 6 koji nedostaju. Ajde, zinite. Što onda kažu, sudbina ne postoji. A meni je danas u horoskopu popisalo da sam... nije ništa pisalo i nije sudbina, nego polomljen zub. Hoćete li da se raskomotite? A ti si doktor? Samo što nisam. E, pa kad budeš raskomotit će se, okej? Okay? Sad ću ja durgiram kod doktora da vas odmah prime. Doktore, imamo hitnu intervenciju. Pa šta radite? Pa vi probijete tunel ili opravljate zube? Hoćete mozak da mi probijete, ja? Gospođo, sve će biti u redu. Zašao sam malo dublje, karijes profunda. Ja, ali kod mene bol izaziva visoki pritisak, šlogirat ću. Evo, evo, ja sam sad u fazi šloga. Sad će to Draganče da preuzme. Kolega, sedirajte ovo. Vi ste odali neću. Jak analgetik i sedativ, sve će biti redu. Draganče, doktore, moj slatki, neverovatno, baš kod vas. Kao u lošem filmu. Pa ne mora da bude loš. Sedite. Hvala. Ajde, vi ste velika devojka, nećete se plašiti ovako male inekcije. Ja, ako ja ovo preživim, palit ću sveću svaki dan. A, gospođo, zar niste stara komunistkinja, molim vas? Nisam više. Ja... Sad će bakica da kulira malo. Da kulira? Da kulira. Co? Hoće da boli. Nimalo. Boleće, gospođice. Da bome da će boleti. Ja. Jo, vidi kako je lepo. Božanstveno. Jes, lepo. Ali za mene. Moja je, gotovo. A ovo je za tebe. Šta? Macu. Ovo kad obučeš. Osjećat ćeš se kao nova ženska. Ja ovo, ma daj, molite. Moraš da probaš jednom ono što nikad nisi. Pa šta da radim s tim? Pa kašće ti se samo. Ja častim. Čekaj, da nije malo pre... hrabra. A kada ćemo biti hrabra ako ne sada? Kako stice okolnosti da mi vaša žena da... Rekao sam da ne pričate. Da vidimo zagrežaj. Izvinite, ja... Nešto sam sve zbunjena. Ne prst. Zagrežaj sam. Evo. Pustite. Jel su mi jaki zubi? I oštri i jaki. Zagrežaj je u redu. Doći ćete sutra da ispoliramo zub. Sad možete da ustanete. Hvala. Jutro ste tako opasno izgledali. Pomislila sam da ste neki ljutica. Pa ne mogu da se veselim kad ste me čuknuli. Divni ste. Znala sam. Osetila sam. Ali... diskrecija zagarantovana. Gospodica. Beca. Da, fina. Drago mi. Onda vidimo se sutra i pokušajte da nas da ne jedete na tu stranu. Ne, brinite, neću ništa da jedem. Vi biste mogli malo da preskočite. Doviđenje i hvala na svemu. Ja. Zna ta znanje. Radiš to? Što me štrecaš? Dobar si. Za svoje godine si čak odličan.
A, misliš da možda jedno kilogram dva ovde, a? Šta, da nećeš možda da se skidaš pred nekim, a? Ne. Zašto bi se skidao? Mislim, to zbog sebe, šta? Meni si dobar. De, ladne su ti ruke. Imam jedno iznenađenje za tebe. Kako? Pa ako ti kažem, neće biti iznenađenje. Vidiš da je sve u redu. Šta je u redu? Pa otkinuli smo se od ljubavi. Misliš da to sve rešava? A Joki ne rešava. Nema te bole, nestaješ. Ljubavi, brate, ne mogu ja tebi da budem na privesku. Imam ja svoj identitet. Dobro, Ljubavi, imaš identitet. Samo ja nisam deo njega. A što ne bi bila? Jesi, samo imam ja šljake, obaveze, kontakte. Najbolje, koja šljaka, kladionice? Što se ti ne javljaš noću? Noću se spava. S kim? E, nemoj da si bezobrazna. Dve godine smo zajedno, poznaješ me. Ja mislim da tebi više nije stalo. A što ovo malo pre se ne računa, jeli? Jel te nisam malo pre dokazao da mi je stalo? Fali mi punoća našeg odnosa. Ti to ne umeš ni da prevedeš. Sad mi još i vređaš, jeli? Imamo bre idealnu vezu, idealnu. Sve teče lako i glatko. I... Pa ja tako ne mogu više. Ti kad budeš mogla, ti se javi. Slušaj ovo, nisi jedina u gradu. Šta je smešno? Bole, prošli put si imao Ronaldinja. I šta kažeš? Ja nisam ništa rekao. Pa baci pogled na iznenađenje. Super. Samo to. Pa malo sam umoran. Dobro. Ali jutro je naše vreme, a? E, srljaj tu cigaru, sklanjaj, hoćeš da me ispržiš. Jarane, znaš li ti da je Bog čovjeku u životu dao tačan broj koraka, a ti je požurio da i što prije sjedeš? Znači, ništa nije hteo da jede. Ne. To njegovo omiljeno jelo. A da, prvi simptom. Kakav simptom? I stalno je neraspoložen. Da. Pa da, to je to. A šta je to? Seks, ništa.
Pa nije mu baš bilo do seksa sinoć. Pa da. Ma šta da kaži? Pa tako i Milan. Isto tako pre nego što je... Duša nije Milan, a ja nisam ti. Pa ne kažem, Dunja, ali simptomatično je. I vrištao je usno. Ha, znala se. Milan isto. Vrištao, smejao se, dahtao. Ovaj moj je samo vrištao, znači da to nije to. Dobro, nije, ali će da bude. E pa neće. Vodim ga na krstarenje. Kruzerom, brod na 6 spratova. Sad će da počne da trči. Otkud znaš? Ništa te nisam pitao. Da se istuširam, da saniram ovo. Jel imamo hvastara? Nemamo. Idi kupi. Pa zovi ga. Ali zašto? Da sam ja zvala i proveravala. Pardon. Pardon vama. Hoćete se javiti, molim vas, sad ću ja. Da? Je li to ordinacija Dudent? Da li je tu Draganče? Draganče nije tu. Ko? A Dušan je u kupatilu, tušira se. Ženski glas. Neka pacijentkinje? Pacijentkinje se ne javljaju na telefon. Slušaj, ja bih otišla tamo. Ti bi, ja ne bih. Pa zar ne vidiš da je sve isto, da se ponavlja? Ko je bija? Neki ženski glas, tražila Drgančita. Tranaka njegova. Izvinite, molim vas. Što se vi meni izvinjavate? Ja sam upala, vi ste se tuširali. Dajte da ispoliramo. A sad je to kod oka? Molim? Šta vam je to na licu? Džogirao sam pa me napao čopor pasa. Užasno, za to ujedi? Tragovi borbe, 2 dobermana, 1 pitbull. A se prijavio ko je ti? Šta kažete? Ste ih prijavili policiji, pobogu? Ma otrgao sam to, ko zna čiji su. Dajte da idim. Savršeno je. Sjajni ste. Trudimo se. I koliko košta moj blistavi osmeh? Gratis. A ne dolazi u obzir, uvrediću se. U redu je. Znate šta, prvi put radim zubi, ništa me ne boli. Dobro, onda mi bar obećate da ćete popiti piće sa mnom kad budete imali vremena. Taš klub i za 10. Možete i večeras. Thank
Šta ti je to na oku? Saprala sam se. Pa da. Trčiš sad još iz klekovi, tebe će na kraju infarkt da udari. Jede, šta si htjela? Pa, javio mi se neki ženski glas. Da? A ti si se tuširao. Dunja, šta zapravo hoćeš? Bila sam u prolazu, ništa. Htjela sam da vidim šta radi moja ljubav. A ko se to javio? Otkud znam, neka Dragančeta pacijentkinja. A gde je Draganče? Pa otišao je s tom koja se javljala. Pa da. O čemu ti pričaš? Pričam o nama dvoma na palubi prekookeanskog broda. Pred nama pučina. Tako su mislili ovi na Titaniku. Jezik pregrizo. Idem ja do Jolly Toursa da vidim šta nude. Čuvaj se, Dušane. Bole, javi se. Javi se već jednom. Čemu je problem? Ne znam šta da obučem. Za šta? Imam neke švajcarce večeras. Proizvođači ovih novih digitalnih stomatoloških turbina. Poslednja generacija. Izvini, zar ti nemaš novu turbinu? Imam. A znaš ti kako je ovo povoljno? Pa ne razumem u čemu je problem. Pa ne znam šta da obučem. Pa uobičajeno, sako kravata. Mlađi su ljudi, neću da odskača. Kakve veze ima što su oni mlađi, ti si ti. Oni su prodavci, ti si kupac. Šta radiš sa Stevanovim stvarima? Sve letnja garderoba. Pa normalno da je letnja kad je dete sve odnelo u London zimsko. Pa nećeš valjda to da obučeš. U to nećeš ući. Dođe vam Lucio. Pa pocepat ćeš mu. Luci. Pa ne može. Daj, skinje to. Uvek sam govorio da je malo žgoljav za svoju visinu. Naše dete nije žgoljavo, nego si ti glavat. Šta mi radiš, pa me mučiš, danima, meni mani, kosmos celi, nemam mesta, na cesta krije zbog pogoda, bez svetoka, usred leta. Jebote, Beto, pogledaj ovo kako je smešan. Kaće, pa to mi je zubar. Super. Samo se mi opustite. Ja u vazduhu, u stvarima, u senkama, koje donose nam svaki put.
gospodo, ovo je racija. Molimo vas da ostanete na svojim mestima i da sarađujete sa našom jedinicom. Racija je svakodnevni deo bezbednosnih aktivnosti i nema potrebe za uzrujavanje. Hvala. Doktore, šta ćeš ti ovdje? Inspektore, ja... Jel vidiš ti ovo, bre? To vam je reakcija na lek. Treba da se otvori. Da otvorimo, boli. I onda sam nervozan. A nije dobro kad sam nervozan. Čekam vas, sutra ujutru. Sutra ujutru sam prvi. Puštaj! Bilo je sjajno. Izvinite zbog onoga sa policijom. I hvala. Malo da zaborav. Neki pacijent polude od bolova, pa... Piše Ljubo. To moja žena sama ukucala. To je divno, javiti se. Samo sam htjela da vidim da li je sve u redu. Ne brini, na sigurnom sam. Brine. Nema razloga. Hvala na svemu, doktor. Izvini, ja zaspala. Neka, samo ti spave. Pa zabrinula sam se. Nikad ne dolaziš ovako kasno. Pa znaš kako je, kod njih sve radi do 10-11 i onda fajront. A kod nas, pa onda vodi ih tamo, vodi ih ovamo. Brinula sam da se niste napili i da vam se nešto desilo, eto. Ma gde, pa Švajcarci su to, sve tačno, precizno, programirano. A i promocija tih turbina, pa to traje. Čekaj, zar niste bili u kafani? Ko? Pa Švajcarci i ti. Da, to je virtualna promocija. Oni ponesu laptopove u kafanu i onda sve kao pravo. Sediš u kafani i popravljaš zube. Dobro. Sutra moram ponovo sa njima. Sutra. Idem se presvučen. Či. Mogu li ja ovo da završim? Znate, stomatologija je moj omiljeni hobi. Alo, bre! Jeste mi ovdje sa mnom zajebavate? Skiču i kopacom cele noći, jeste mi nešto zajebali u milici? Alo, doktore! Dođi vamo, bre! Dođi vamo! Gde ćeš?
Malo sam indisponiran. Bolje da se ja danas ne radim. Idem kod lekara. Hajde ako bi šta. Bude li me bolelo ili budeš nešto zajebao, čuvaj se dobro. Kako mi mislite da radim sad ovako po stresu? Tek ćeš da ga imaš! Budeš li nešto ustro! Hajde! Da, sukob racionalnog i emocionalnog. Arhetipski agon. Baš si mi pomogao. Ne, ne, samo sam definisao. Definicija je pola puta ka rešenju. Pa šta da radi? Prelomi. Šta da prelomim? Pa ili ćeš postati rob racija ili pobednik emocija. U ostalom, dok to ne rešiš, imaćeš potpuni haos u glavi, prijatelju. Pa jesi ti tako? Tako svi. I kad si prelomio? Potpuni preobražaj. Potpuna katarza. Usaglasio sam se sa samim sobom i krenuo ka svojoj srećnoj zvezdi. A! Evo moje srećne zvezde. Evo, iz mojih tajnih zaliha. Mešavina kantariona, vokarice, srljutka, čičurka i mele mi dušice. Hoćete li, molim vas? Dušo, ja ne bih mogao više. Pa ja sam svoj život rizikovala po surim urvinama gde ljudska noga još nije kročila da naberem sastojke za eliksir. Oprosti, ljubavi, oprosti. Ljudska verovatno nije. Vi to ne biste dobili da niste najbolji prijatelj mog Andrije. Andrija Pito, pa poštuj moju žrtvu. Poštujem, srećo, poštujem. Poštujem. Šta ja da se trujem? Sad ću ja da ti dam protiv otrova. Sad ćeš da probaš moj čaj od sartuljka i čičuljka i još 70 trava. Ajde, ispitu. Ne, uvenuće. Ajde, ispi. Sve. Tako. Je li, Dušane, jel ti stvarno ne primećuješ tu auru oko mene? Možda ti je to do ovih čajeva. Pred večitom dilemom, da li ćeš se kajati za ono što si u životu uradio ili ćeš se kajati za ono što u životu nisi uradio, ja sam uvek za varijantu A. Čekaj, ti misliš da bih ja trebao sa ovom malom? Ne mislim ja, nego ti to osjećaš. Živjeli. Pa kad struka tako kaže... Što ti je dobar ovaj čaj od satranjka, čičuljka i... I još 70 trava. Ajde, ispi. A, šta kažeš, Maco? Ko nova, pa sjajno izgledaš. Ja, Maco, sve zahvaljujući tebi. Gde si ga upoznala? Nećeš verovati, na ulici. Zamisli, onako iz čista mira mi prišao i kaže, gospođo, ja ne mogu da verujem da nešto tako slatko i šarmantno šeta samo gradom. Malo fucnuto. Što fucnuto? Baš je lepo. Dančić, pa ne mogu da verujem. Ti, ženo, ti. Ja. Znaš kakav je? Koliko ima godina? Jedva čekam da ga upoznaš. Večeras. Zašto ne dođete večeras kod nas na večeru? Što da dođem večeras sa njim? Ma da osvežimo malo Dušanu društveni život, molim te. Super ti ideja, dolazim. Znaš kakav je? Komunikativan, spontan. Samo ti da me tretiraš. No, hvala. Pa samo hvala. E li ono neki njegov pacijent? Gospođo Malo Babić, pa znate da ste vi moj najdraži pacijent. A vi moj najdraži doktor.
Šefe, radim ja ili vi? Ti da radiš, gospođo Malobabić? O, šefe? Pa nije nam ništa zgrešila. A sad? A kako sam uradio Bikovića? I ne ostao živ. Ko novi? Biće od tebe nešto. I samo da vam kažem da vam je baš super to novo perje. Pa izvolite, gospođo Malobabić. Izvolite. Vi ste na redu, napravit ćemo osmeh mlade mulatkinje. Osmeh mlade mulatkinje? Kakav je to osmeh? To vam je najlepši osmeh na svetu, gospođo. Ne, ne, ja hoću da zadržim moj stari, lepi osmeh. Samo izvolite, samo izvolite. Pusti nam neki news. Evo, lekoj, maramice, izvini što je ovako ispalo, ali nemam kome da ga ostavim. Je lepo to, ha? Hajde. A izvali me neki tajkun iz Dedinja da im pričuvam klinc. Aj, nema problema, šta ti? Je li ja doktor, a? Šta doktor? Sladak je. A daj, Kaća, ne misliš valjda ozbiljno? Pa ne mislim, ali vidim. A Bole te posle tražio da znaš. Jel? Pa nema šta više da me traži, gotovo. Dobro. Ja sad idem, ali smo doneli crtaće, Rašo. Imamo, znači, Pokemone i Majstor Boba, ali više volimo Pokemone. Pokemone. Ja idem, ali ću da se vratim za 5 minuta, a dotle će Beca da te čuva. Ajde da mahnemo, Beci. Beko! Kukice, ja sam mislio da sam umro, kad ono pojavila se dva anđela. Pa nisi umro, Milija, i ne smeš dok mi ne prepišeš gajbicu, znaš? Daj, Kađa, nemoj da ga lažeš da se vraćaš za 5 minuta. Pa njemu je 5 minuta ili 5 dana isto, ali tako, Rašo? Tako je. Ajde, baci kockicu. I da slušaš Becu, jasno? Srce se stvarno. I ja ću tebi da pričuvam i kod doktora kad bude trebalo. Briši. A da pustimo Pokemone, hm? Izvolite. E, hvala ti, vrlo si ljubazna. Da. Sad će, da. Rokaj. Alo, deda, je li tu Beca? Ajde, skloni se. A si ti njen deda? Ja sam svoj deda. Alzheimer, a? Radomir Raša Živković. Dobro, deda Živkoviću, ja sam Becin momak. A bre, Alzheimeru, skloni se, ništa ne vidimo tebe. Jebote, ona sakupljena torce. Slušaj, da raščistimo ti, a ovo da se ne pravimo na budale. A, važi, Bole, samo sutra, ne diži mi frku pred dedom. Ko ti je brone od juče? Šta tebe briga, ko mi je? Šta te briga? To mi je ujka, ako hoćeš da znaš. Ko je tebi ona? To mi je sestra od Dujne. A, važi, pazi da ti ne poverujem. Slušaj, nisi smela to da mi uradiš. Ako imamo problem, to se reši. Ne da dovodiš nekog matorca, mu nabijaš sise u lice pred celom mojom ekipom. Ponižavaš me, alo? Žina! Nižavaš me. Šta pričaš ti? Ko ti je ona? Ko je tebi ona? Nju sam doveo jer su mi javili da imaš sponzor. Ole, nemoj da lažeš. Slušaj, samo hoću da raspravimo. Nemoj da mi sikćeš tu, bre, alo. Slušaj, mladiću, u ovoj kući moraš pristojno da se ponašaš. Ajde, deda, sklanjaj taj štap. I nemoj da mi vređaš sestru jer mogu sve koske da ti prebrojim. Beco, pusti ga, deda. Da. Beco, recimo. Pusti ga, deda, sad će onda ide. Ajde, otpušten si. Izvini, molim te. Šefe, vi ste ko Dr. Jekyll i Mr. Hyde? Koji ste u stvari pravi vi? Ne misliš valjda da ću u ovome da idem kuće? Ovo mi je izlazna garderoba. Je li ona trojka gore levo, šefe? Je li ona, a? Ništa te nisam pitao. A ja sam mislio da ću ja da je radim. Daj jednom kad budeš doktor, a ne asistent, možda te i zapadne takva prilika. Do tada ću da ostarim. Starenje je relativno. I slobodan si. I ponesi ovog Van Goga. Nemojte, šefe, molim vas. Jeste primetili od kad smo ga stavili da nam sve ide kako treba? Nek ostane. Da? Halo, Beco. Ja sam Dušan. Jesam vas prekinuo u nečemu važnom? Ništa ne radim. Večeras na večeru. Hello.
Beco? Beco? Jeste tu? Da, hoću s vama da idem na večer. Dobar dan, jer je Milan tu? Ako vam treba doktor Mengele ili Frankenstein ili beogradski kasapin, došli ste na pravu adresu. Kajem se, kriv sam, izvini. Izgledaš ko si napravio unutrašnju plastiku. Drugi čovjek, hvala. Dogodilo se. Je li, koliko ima godina? Ne znam, nisam pitao, ali kao Sanija. To, bajo, to. Je li ja, ova, jaca ti nešto besna? Prava. Biće. Slušaj, neću da ti smetam i da remetim tvoj stvaralački zanos, a imaš neku ideju za mene? Kakvu ideju? Pa pričao si... A, za uši. U, nemoj, molim te. Molim te, moram da završim ovo do jutru. Nego, uradi nešto s kosom, osveži malo, toniraj to za početak, bit će sve u redu. Kosu? Da. Kaži, Dunja. Šta još si s njom? Da dođem tamo, jel? Pa ne može, to ne. Mogu, mada... Ne, ajde, doći ću. Moraš i tu da se transformišeš ili. Poludećeš i onda niko neće moći ti pomogne. Ne znam kako se mogla da pozoveš večeras Danku i njenog prijatelja na večeru, kad znaš da su mi tu Švajcarci. Pa ne, ja sam mislila njih da pozovemo. Tako se radi, mislim, u svetu. Lakše se sklapaju poslovi. Možda ti spuste cenu, a? Reći im večeras, pa nek sami odluče. Što ih sad ne pozoveš? Mislim da znam koliko vina da kupim. Nemam sad kod sebe njihove brojeve. Vidit ću ih večeras, pa ću ih pozvati. Malo se kraće zadržala, ali sad će ona. Evo, brzo ću ja. Nema problema. Baš sladak, čikice. Nemaš ti pojma. Šta ste rekli? Što se dereš, ja dobro čujem. Izvinite, molim vas, ja sam se malo zadržala, ali evo, sad ćemo mi brzo. Ajde, Rašo, polako. Ja sam Dušan. A? Drago mi, ali znam, videla sam vas u klubu, ali ovako izbliza ste vrh, majke mi. Ja, jel? Mm? Vi ste vrh vrhova. A i dede vam je. A, ma nema on baš pojma mnogo. A od kad je njemu ovako? Pa ja ne znam, ja mislim da je počelo oko 60. Jel' tako, Rašo? Ali ja sam sa njim od pre dve godine, pa ne znam. Malo pre 60 ili malo posle 60? Stvarno, ne znam, žurimo jako, ali kažite Beci da smo dolazili, važi? Ajde, kaži sad Čiki doviđenja. Doviđenja, Čiko. Mm, doviđenja. Živjeli. Živjeli. Ovo sve liči na stare, dobre filmove. Samo ste još ide i ples. Ne. Ne bih vam preporučio. Mislim, morao bih posle da vas prosledim do ortopeda. Što ste trapavi? Kao medved. Sad preterujete. Ja uopšte nisam stekla takav utisak. Još kao studenti išli smo stalno na more. Herceg Novi, hotel, plaža. Palme, agave, miriše more. Terasa prepuna lepih devojaka. A u uglu, kako je to tada bilo, svira lokalni vis. Vis? Vokalno-instrumentalni sastav. Mi gledamo da li ima neka devojka slobodna za ples i ja ugledam jednu plava, lepa, pije crno vino. Negde kod neke svoje treće čaše, ja se okuražim i priđem da je pitam za ples. Da je pitate za ples? I ona krene da ustaje. Kako krene da ustaje, pa valjda ustane? Ne, krene da ustaje. Prvo mi dođe do ovde, pa do temena, pa još pola glave iznad. Ja gledam imali kraja tome, pogledam dole ispod sebe da nisam upao u neki šakt. Pogledam ispred sebe, ona palme zaklonila, ogromna. Izvede me na podijum, kao da sam izveo NBA igrača. U jednom trenutku ona mi stane nogom, celom svojom težinom, na mali i do mali prst.
Kriknuo sam tako da je muzika zamukla. Pa niste vi bili medved, nego je ona. Ona je bila više bojac iz istočne Nemačke. Evo, tada imam strah da pleše, mislim, bar ove lagane plesove. Znate šta? Mislim da je krajnje vreme da ponovo zaplešete. Hm? Kad sad? Jako? Pa ja bi trebao vas da pitam. Aha, ajde, kao da ste me pitali. I tako smo moj ortak i ja otvorili butik u Čumiću. Ima malo šane, ali sve ostalo deklaracija. Izvote. Zanimljivo. Da. Baš ću da svratim. Živjeli. Živjeli. I tako se vas dvoje lepo družite, a? Ovo sam voleo ovako lepe i iskusne dame. Pa dobro. Pa ne, stvarno. Ložio sam se na profesorku u srednjoj školi, dok me nisu izbacili škole. A posle bila jedna na carini. Odlepio sam na nju. Takav mi karakter. Dančice, ćeš da mi pomogneš nešto u kujini, molim te. Mogu ja da pomognem ako je neka kilaža u pitanju? Ne, nije, možemo i same. Hvala. Sad ću ja. Važno, Maco. Moja mala, nema mami, niko nema tako lepe, draga ne. Moja mala, nema mami, niko nema tako lepe, draga ne. Nema, nema, nema ona nikoga, ona voli samo mene jednoga. Moja mala, nema mane, niko nema tako lepe, draga ne. Nema, nema, nema ona nikoga, ona voli samo mene jednoga. Moja mala, nema mane, niko nema tako lepe, draga ne. Pa znam ja šta ti hoćeš da kažeš, ali veruj mi, nije on uopšte takav, majke mi. Ma onako se malo folira, samo da ostavi utisak na tebe. On je drvo Javorovo. E pa nije. Kako možeš tako da kažeš kad ga ne poznaješ? Znaš kako je sladak, dečko, ma divan je, jo, tako je pažljiv, pa nežan, pa brine o meni, ma super. Oj, Dančice, to nije tvoj nivo. Jel da? Mene je jedan nivo ispalio, znaš, a na ovom nivou mi je fenomenalno. Ti mi govoriš o nekakvom nivou. Pa da li je nivo to što se Duša nije pojavio na večeri, a? Da li te bar zanima gde je možda? Pa sa Švajcarcima koji nešto zatežu. Znaš kakvi su? Kako da ne, zatežem tamo neku klinku. E sad si me uvredila. Ti si mene prva uvredila. Ti ne razumeš. Ti tek ništa ne razumeš, Dunje. Mislim, hoćemo da jedemo ovde ili hoćete da vas vodim u Konti, a? E, Dunjice, imam jednog ortaka. Srce, došlo je do promene plana. Znaš, u Konti idemo samo ti i ja. Dobro. Ćao, Penelopa. Zna da volim, zna da molim, moja budeš.
kada traba za zeleni ženi čute ja. Alo, Dušane. Samo sam htela da ti kažem da... Dušane? Alo! Popiš to viš. Izgorek. E pa, malo si se pregreo, moraš da se hladiš. Nisam puno popio. Što ti od ovoga, znaš? Lepo je, ali mora da se hladi. E, a koliko je sati? Što? Žuriš negde? Ne, sad još nigde. Šta god da ti kažem, nećeš mi verovati. A zašto? Odveli me u predstavništvo. I onda, šta su ti Švajcarci? Našli zamorčiće. Zamorčiće? Platili ljude da budu zubarski manekeni. I onda meni da pokažu tu digitalnu turbinu. Popravka zuba, nadgradnja, obrada i sve to u ponoć uživo. A onda ste doveli tamburaše. I ne doveli, nego tamo smo potpisali ugovore i onda otišli na splavove. Tamo već više nismo znali za sebe. Pospali po stolovima. Pa dobro, ti meni izgledaš ako si spavao pod stolom. Ne pod, na. Dušane, je li sve tako bilo? Pitaj njih ako ne veruješ. Koga? Tamburaše ili Švajcarce? Ti meni ne veruješ? Verujem. Verujem ako je ovo posljednji put. Dušane, da li je ovo posljednji put? Ovo je fenomenalno. Kad si mislio da idemo? Anže, koga imamo danas? Nemamo nikog na spisku, šefe, možda ako bude neka hitna intervencija. Tako. Odlično, ajde mi pomogliš. A kakva vam vrsta moje pomoći treba, šef? Skini se i ti i dođi. Navuci ovo i prođe izajde. Šefe, jeste vi sigurni da hoćete ovo odraditi?
Samo ti mešaj i trljaj. Izvinite što vas ometam u intimnim momentima. Sva prava, sva prava. Samo dok ne ugrožavate javni red i mir, radite što hoćete. O čemu vi to, inspektore? Došao sam da mi doktor Draganče završi zub. A tebi da kažem, ovo će biti gratis. A zašto bi bilo gratis? Da ja ne bi puštao abere po gradu o raznim sklonostima. A ti, mali, dobro da opereš ruke. Gospodine inspektore, nije ovo ono što vi mislite da jeste. Nije moje da mislim. Ja sam policajac, moje je da znam. Ti, doktore, izgledaš ko ormar od mahagonije. Jebi ga, beca, zašto mu ne bi rekla otvoreno? Takva i takva stvar, bilo nam je lepo, bilo nam je mnogo dobro, ali mi jednostavno nismo jedno za drugo i gotovo. Žao mi ga je, Dobrica, jadan povredit ću. Pa ti ga onda gaji. Ma daj, si normalno. Pa ono jeste, dečko, ti ladno ima godina koliko ima i deka Radova. Znaš da to nije problem, to sam ti rekla već. Ma nemoj. Znaš i sama da jeste to. Znaš šta? Reći ću. Da? Kao beco, ti si. Doći ću. Da, da. Uključuj se kod mene. Da dođem odmah. Sada. Dolazim. Iznenađenje. Pa jeste malo. Sviđa ti se? Ej, slušaj. U stvari ti ključevi mi trebaju zbog Kaće, znaš. Ona tako neka dođe, dovede dedu ili dođe s nekim momkom. Ma, naravno. Ili, a da narežemo još jedne? A, nema potrebe. Vidi, moram sad hitno da idem u bilazak jednog stana koji je na prodaj. Ti nemoj da brineš o novcu. U buduće. Ne mogu tako da razmišljam. Ono sinoć je bilo super. Sve, ali... A kosa? Sviđa ti se? Super. A nismo se ni ljubili? Žuri, žurim. Javiđec, ćao. Dobar dan, izvolite vašu dokumentaciju. Srećan put i lepo se provedite. Hvala. Prijetno. Uviđenja. Čudo će od tebe da napre. Nemoj čudo, samo uši. Ali ti to ova tvoja mala rekla? Da opereš ćeš uši, a? Nije, ona mi je rekla da sam slatke i da je podsevina prišanog medu. I šta ti još rekla da imaš kao meda? Ma, ne, neću da imam uši kao meda, hoću da je iznenadim. Ide, Dušane, kad te ja budem ponovo napravio, ima da te vodim na simpozijume po celom svetu. Znaš ti da si ti Eldorado za plastiku? Ne, hoću samo da ih slepiš. Da slepim. A oblik? Pa ne znam, možda budu malo duguljastiji, onako da ne budu baš kao mede. Doneći ti meni jednu tvoju fotografiju, pa ćemo da ju ubacimo u komp i onda ćemo virtuelno to da sredimo i da vidim. Već sam doneo, pa ja sam lekar, znam što treba. Pa nemaš solo? Nemam. Nemam sebe. A hoću i želim sebe da imam. Milane, promeni me. Osjećam se ko Michelangelo pred komadom stene. Thank you.
Ja bi igrala iz X u 1. Stvarno? Mhm. Jo, počelo ovaj više. Sad će brzo, doktor. Jel imaš li ti utisak da on malo odlepio? Znate kako je moj đale govorio? Klimaks je pubertet u odjavi. Mnogo ti znaš. Ozbiljno vam kažem. On tako govorio kad moja keva htjela da se razvede od njega. U Titovo vreme. Niti je bilo puberteta, niti je bilo klimaksa. O tome se nije govorilo. Mi smo gradili. Nije se mislilo. Ne trebaju komplimente. Ovo uzelo makar. Draganče, presto. U narednih nekoliko dana ti ćeš voditi ordinaciju sam. Ja? Doktore, kad bolje razmislim, čini mi se da je to najbolje. A vi, šefe, gde ćete? Seminar, budva. Src. Neka vrsta kosopasice, alopecija. Sad koristite kolor šampona sa vitaminima i aktivatorima. Izgledaš ko kreten. Sad ne deresi tvoje mišljenja. Molim? Ništa kažem kako je lekar rekao da mora ovako, inače ću nositi pečate po glavi. Srećom da idemo na krstarenje, pa neće niko da te vidi. Da, a kad idemo? Kad smo se dogovorili. Ne, ja imam seminar u Budi, samo par dana. Ima izlaganje o implantima. Ti znaš da se ja time bavim već godinama sa aspekta praktičara. Tamo sve sami teoretičari koji mrse, a nas praktičara je jako malo. Dušane, mi idemo na krstarenje. No da, nego samo par dana. Znaš da je to kruna moje karijere. Dobro. Neću da ti zbog mene padne kruna. Ne, hvala ti. E, ti kaži stop kad ti se nešto dopadne. Stop. Ne. Vidi koliki je tu nos. Pa da, tu ti je veliki nos zato što su ti uši premale. A mi da skratimo nos? Da, kakvih imam noseva, sad ću da vidiš. Pogledaj. Ne, ajde vrat se na uši, molite. Pa ne, samo i onako ćemo morati jednog dana, vidi. Ovo su franšize koje sam preuzeo sa najelitnijih svjetskih klinika. A ovo su, vidi, moji originali. Otko znam koji bi bio za mene. Ma sve ćemo mi to da uskladimo, ništa ne brini. Ovo je Japanac, plastičar, sa kojim sam se menio, on je meni dao ovaj, a ja sam njemu ovaj. A za taj bi morao da ukosim oči. Pa dobro, možemo i to. Evo. Ne, vrat se na uši, molim te. Dobro, ajde. Na uši. Pa ćemo za koji mjesec uraditi i nos i oca. Zašto? Ja sam tebe već upisao za nos. Mi sve možemo, samo ne možemo duše da promenimo. Jeli, a ti radiš... Šta? Kite. Što ne valja ti tvoje? Super mi je. Pa da, samo što nikad nije super onoliko koliko bi mi hteli da nam bude super. Super mi je tačno koliko bi ja hteo da je bude super. Nego, za šta, ceo život gledam jedan isti. I vidi ovako, imam jednu ekskluzivnu kolekciju koju sam prvi put prikazao na simpozijumu u LA-u. Samo me Hipokratova zakletva sprečava da ti kažem koga sam sve apartovao. Ajde se vratimo na uši, molim te, nemoj da piješ toliko, brate, šta? Pa moram, da mi ne bi drhtale ruke, šta ti? Žulja nešto, svrbi. Ajde, skinemo da vidimo. Polako, prijatelju, sutra. Ko će da izdrži do sutra? Mala će da padne na tema kad te bude vidjela. Se javio? Ne, hoću da bude potpuno iznenađenje.
E, Kaća, vidi. Potpisao. Ha? Srećica, čestitam. Hvala. Ali ja mislim bez uduđe to još da potre, znaš. Ako, znaš sad na čemu si? A tvoj zubar šmeker? Ne javlja se. Pa zubar, znači gotovo. Gotovo. Novi čovek u prvom danu svog novog života. Dame i gospodo, s ponosom predstavljamo da. Kujka, a? Woo! Imaš novi komplet. A ti nove uši? Dopadaju ti se? Fantastični su. I tvoj komplet je fantastičan. A jesi te uši napravio na seminaru? A šta bi rekao da sam ti rekao da idem da farbam kosu, da operišem uši, pa ne bi me razumela, svađali bi se. Dušane, ne bi se svađali. Dunja, sad ćemo na brodu imati puno vremena, pa ćemo, sve ćemo rešiti. Nećemo. Ja idem sama. Avion mi poleće za 2 sata, a brod isplovljava ujutru. Tako si odlučila? Da. Odvešću te na aerodrom. Ne, pozvala sam taksi. Da ti pomogu. Ne, hvala, ne treba. Thank you.
Aaaa!